Revija malih formi je otvorena monodramom Gruja, u kojoj igra Dragan Boža Marjanović. Ovo je inače njegova 14. monodrama, a sinoć je premijerno izvedena pred pirotskom publikom. Gruja je ipak specifičan lik, vrlo, s jedne strane, a sa druge strane možda je i sličnost dotle u smislu jednog odnosa prema porodici, prema ženi i tako dalje, jer kako god on pričao u predstavi, ipak se vidi da on drži do, do te svoje bolje polovine, da tako kažem, i da mu je jako stalo i da e, je, mislim, kruna večerašnje predstave ako čovek e, može da izvuče nekakvu e, jednu rečenicu i liniju recimo, večerašnje predstave, to može da bude rečenica e, da je naš život takav da e, prosto, kad počneš lepo da živiš, onda iznenad i neplanirano umreš. Glavna tema monodrame je iznenadna smrt glavnog junaka Gruje sa totalnim neočekivanim obrtom na kraju predstave, koja je veoma iznenadjela publiku. Živi bez para, što u stvari pokazuje, na, lepo ste to primetili, što pokazuje da apsolutno sama činjenica da je čovek e, živ je dovoljno samo po sebi i negde nas podsjeća u stvari da mi svakoga jutra treba da se zahvalimo što možemo da otvorimo oči i da uživamo u tom danu koja je pred nama, odnosno da smo živi. Neka to bude za početak sasvim dovoljno. Sve ostalo je na dogradnju. Piroćanci su uživali u ovoj predstavi, što pokazuje reakcija publike. Večeras Piroćance očekuje komad Ubi me, kurije oko. U ovoj predstavi igraju Srđan Ivanović, Milan Kalinić i Vesna Stanković.